ko smo tu stari, pa smo tiko smo uvjerili tu u sebe. Neki je dobro, neko nam to sve bilo sve u reki. Da bi bio neki nesporazum. Sada on meni ovaj misli ovo i da misli ovo. To je njegovo. Kako da mi ne kažeš o noć. Nešto, a ja ti tu pomognem ti ovo i ti posadiš i pričaš nešto loše. Nešto meni je. Ali je to meni tako, tako idemo. Da, pet. Pa, da ti što se zove, pa taj kako je da neko prati, vidjet će u stvari koji kako neko se nije nego si ti. Tako da svakako naravno se elektivno, do kraja šest mjeseci mogu neko čas matru neko, ne se žanje, ne glupa. Da. Ne može se desi, ali morao bi da me, ne prodam nešto ili ona meni, glupa. Ali kažem, svi ovi ostali, da ne računaš aj da Angelu i to da se svi ostali manje više niti se ne znam strati. Napravit će grešku, neće napraviti da li je. Ja ću da ga preška godi, neću to je to. To bi bilo baš malo kvalitetni, mislim kvalitetni. Pa da, kvalitetnih ljudi, ono koji imaju i da kažemo i poštovanje i koji misli neko ko će ti zabiti nož u leđa i ko će ti probati naš baš malo tebe. Ovdje ja se sad opetla sa ljudima. Ja ne veroš nekom reality, ja kad izađem napred. Meni kad neko kaže dobar dan, ja ga ovako gledam, govorim ja dobar dan, ali razmišljam što je meni taj neko rekao dobar dan. Iz kog razloga mi je rekao dobar dan. Evo, umeniti se. Veri. Jer ne bih da ovdje su takvi ljudi. I to prosto ja sam ovdje godinama, razumiš? Znam, dobro, ti si... Ti si, ovaj, najviše sliče ti stvari, no... Pa ja sam jedan dokudao. Da ne, da tu nešto ne dam, ali onda znaš. Ne možeš tu. Ne možeš, naravno ne možeš o sebi da gledaš neke stvari ili ja to ne radim, ja to uvijek radim, ali ja ne mogu da se ovdje, da se ovdje kako se zove, da delim neku, da kažeš tajnu ili ne znam šta, sam je, ne mogu pričati s matom. Stvari od svih tih ljudi ispričan smatav, nikad se ispričan manje više isto to nego je tu matur, ali je tu i nekako gledam. Najsličnije je tako, ako meni neko u tim nekim stvarima. Ja to ne znam, imaš onda, imaš kako se zove, ne problem, sam da je ona ili ako će nema neko, onda će nama za jedna, onda je stvarno veli. Ali sad kad biš o to levo, desno, da biš, naravno, da će da čekao što su ti pričaš. No ne, ja više, nici, bari, potratim se ovo izrašavano sa Milicom. Nici kome šta poveravam, niti šta pričam, da... Ali nije da ne pričaš. Pa pričam ovako nešto što mogu da kažem i sad, što mogu da kažem i za stolu. Da. Ali sad nešto ja da se poveravam, da ja nešto ne verim, ja sama sa sobom dumam, razmišljam. Legnem. A onda ne može tako kažeti kad je tako, onda ne može biti niko. Ne, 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 ali kažem ti, dešavalo mi se. Eto, na početku mi se to desilo za taj dron. Dobro, ajde, to je nešto drugo, okej. Da, 10.000 evo. Nije, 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 ne mislim da je, ne mislim da je okej. To što se više da platiš i što su te revnuli. Nego okej, kažem nešto konkretno, nego... Dobro, ti si se zavozao s njom, ne ulazim u to, kako što? No, naravno, ja to verim, ali sam kad pogledam, maš, kao da se nikad nisam ne družila sa njom. A, naravno. Tako mi je nekako, ne znam. Ja, ako ti kažem, matora mi je specifična. No da, matora je specifična. I nju sam baš zavolao. Vidim, ja te imam tako iskreno, onako ne ima tako nekog baš Karića, na primjer. Sličan vam je odnos kao njeni Karić. I njoj, ona zna da može da mi
ja nešto priču o njoj, radim drugu, pa sam ona kao nešto ustane, pa kao nisu pravci za to. Ok, to bi bilo nešto neko naše bilo roženje u pogledu na to bajnje, da se raspravim bajnje. To je strašno. Pa se ovdje se mjesec dana si sa ovom najbolja, mjesec dana si sa ovom izgledom. To ne može. Pogod da ja nisam, na primjer, svaki dan sam dužio s makolom, da smo da je to nema koja ljubav. A nita je ona bakš. Meni su oni bile simpatiče, sad kad odi kod šama dvevet, ja se izrezu sa njim. Šalim se, ali nisu se družio. Sad kogu goda sam ja s nekim drugim, ili ne znam s kim provodio vreme ovde, niki da li ovaj, da li ove. Ja sam uvijek smo pričao najviše. Tako da naš, pa sad tamo tamo to ide čovjek mi ome. Mogu da pričam do neke granice, da li znaš imaš granicu. Koje stvari što može pričati poslije. No, naravno. Ja sam sebi sam onda poslije. Kretan za mi se kažeš nešto, pričaš mi nešto ozbiljno sa nekim takvim, što sad će čekaš. Ovo je što ušao, ovo ušao iz mišljenja priča, ovo ne znam gdje i ovo mislim. Da, ba, gdje da ćeš nije pričati. To su neke stvari, ono. Ja nekako nema osjeća, kao mi se sebe uštila ovo godine. A jes, zvazdano, znaš mi kako me, ja kad najdem da spavam, volim mi, samo ja znam kako mi da radim. Pa ja to ti da radim s tobom. To pa da sam uradila nešto zloš, sa nekim, gdje sam stvarno paravila da to može biti nešto i to. Da se to meni isplatilo, što sam ne to uradila. Da je to stvarno nešto bilo pravo sa bilom stranom. Ali da se ne kajem. Ne kajem se ja ni sada. Ali, kako da ti kažem, sve sam, ne znam, baš sam uništila samo sve. Tako ima, znaš kad vidim po sebi da sam sebe totalno uništila. Od osobe koja sam bila, kad sam ulazila ovdje, do osobe kakva sam sad, baš sam, onako, nezadovoljna sve. Dobro, ne kažem da ti, naravno, ali je bilo. Ti si ustala i rekla si to sad, je bilo. Mislim, sad, da li ovo posle, kako je ispalo da li možda mogu ovako, to sam neka deseta stvar, ali ako si ti to osjetljeno rekla, da će da to, kao što si rekla da stvar, više nema samo emociju, da ima, da si imala gdje bilo. Možda to ne bi radila, se ne može radila s nekim drugim, a te bi se to izgubilo. Se bi to izgubilo šta si ti sad trebala, šta ako budeš još 6 mjeseci ovde, prođe tako ovo još neko tu da ti opet osjetiš to, čak i da ne kažem da nisi rekla da si to tako osjećala, pa koji ti misli da imaš kod što ti u svim napođa. Ti da nisi radila mi da nisi ti uvjela. Ajde što sam uradila, što sam uradila, razumiješ. Nego posle toga što sam doživjela, što doživjavam, ovo je strašno. Da. To nisi mogla pričati, to nisi mogla da znaš. Ali što se sliče strane gdje si ustala je rekla. Na tu stranu nisi. Da. Ti, da nisi to osjetila tada, možda bi osjetila sa nekim drugim. Ali ti mi tako to što ti kažeš ljubav sa nocu. Znači se te strane trebalo bi da si ispravila. Da opet da li je dobro ili nije, ali sad za ovu drugu stranu. Bija bi si mogla da znaš da će tako da budi neći, jer bi da to si se kockala, da to ne bude u prosu. Ne možeš. Tu si se kockala. Da. Ali je opet. Ima da smo jedan i drugi šta kako je bilo odlučila si to to. Nije bilo plan na se odluku kako si doma. Nema tu loše. Sad, djelujte ti loše, naravno. Ajde što sam
ne zadovoljim, kad bi se mnogo razumiš, ja ide sve što si dešalo, ali od svega toga, ja bi tako preživio. Ti si spavio, ti radiš i šta sam zažavila, nisi? Sada je tako. Da, ti što kada se ta reči, kako je tako, da, što, ja ovako završila sam emisiju, razmišljam, šta će meni ovo život? I onda sam svesna opet i završit će se sve ovo i treba mi jednog dana zašli da izađu i na ulicu posle svega ovoga. Uf, užas. Da, to je najbitnije stvar. To je najbitnije. Opet mi daš i ovo. Mislim, možda ti imaš, ja opet. Mi nemam toliki osjećaj, jer ne znam nekako meni ovo život. Mi smo bre popraćeni 24 sata, nas nema puno sna vjeda. Sve je ono, ne izvolite. Naravno, ne. Najbitnije jeste, to što mi kažeš. Kako se zove, no, ovaj, mislim, kako se zove da izvedeš. Ono, to jeste cela pojena, to priča. Da. Ali okej. Možeš gledaš ono, uradila se šta si uradila, donela si odluku, možda nije bila dobra, jesi dobra, ne bi to. Sad je bitno dalje. Sad je bitno dalje. Znaš pa, dalje kad sam uništila se. Znaš kad čovjek uništi sebe, to je najgore. Ja se sam tako osjećam. Veruj mi, znaš da nema da mi spasi. Zašto? A nema, veruj mi, vidim ja se. Šta mi, zašto ne spasim? Zašto mi sve to izviš sumnješ, da? A to je jebaš. To ti pričam 24, ali... Možeš za 3-4 godine da stvarno biš da živiš ono tamo te. Te boli kurac da bilo šta. Znam, ali šta sam ja se... Znaš, kada je? A si ovo najgore u životu što si dao od sebe? Najgore? Da. Pa, ima jedna stvar koja je bila gora od ove. Ali nije kojite, ne, čak, nije kojite što sam joj radila. Kojite što sam dobila za uzbog. Ne bi dođe da si imbrila zbog toga. Umira ti si. Ne, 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 ja ti kažem se. Ako si uradila i drugu stvar, napolje, mi nešto gore. Ja ću da ti kažem da, okej, nije ti si isplatila na taj tvoj način koji si mislila. Okej, sve to okej, razumem, ali kažem ti, ono, jebi ga. Bore, što ti imaš? Imaš još 6 meseci. Moraš da znaš šta će da reći. Moraš te neke stvari. Moraš, znaš, moraš se popraviš nešto nekako. Ali imam osjećaj kao da sam u nekom, kako da ti kažem, vrtlogu iz kog ne mogu da izađem. Razumim. Kako god da želim da izađem, ne mogu. Ali moraš malo ti, znaš kako? Baš zato što si žensko, bih to što ti kažeš. Na nas manje muškarci pada osuda od bilo koje vrste. Vidjet ćeš, evo vidjet ćeš kad izađe. Ti si radio što si radio, ja sam radio što sam radio. Opet će mene više da pljuva nego tebe. Ali naravno, kontaš. Ali to je normalno. Jer sam žena. A to ti prvo zavičam. Ali, moraš da shvatiš jednu stvar. Moram da shvatiš da imaš vremena da se povučeš u svega toga. Ali ti ne možeš onda da ne možeš to ono što ne objašnjam neke druge stvari. Ali ti moraš da se ne uvećeš u priču, da ne možeš da se propu, da se ne može ono tvoje. Znaš kao, ono i skočiš kopare. Neko se povlačiš. Ugradila si te oko gospodina. E sad, što se nastaviš, ne peckaš se da se reći za 5 cm. Vare mi da još radim. Pa ne možeš da to, a nema dozvoljavanja nikako. Izvim mi pravo se. Ok. I sad se dogodiš. Ne zveraš nekoga. Ili šta god dobit ćeš dveći možda reći, znači, nema zašto, povucu. Povucu.
lajku ko ti god ti, ko si sin, šta ćeš, šta hoćeš. Jel ti ono? Nešto najrealnije. Pa polako, i vidim, zaći ćeš, pa ćeš polako, vidjet ćeš šta kako da... Da ne bi, da ne bi sebi onda ovde grke čupala i ne znam šta. Ne, mislim, da kažem ja tada, što je urađeno, urađeno, kako ja? Da. Sad ti to ne možeš nazvati. Znači, možeš samo naprijed. I možeš naprijed da vidiš šepski. Da li trebaš ovako, jer neće ti kaži s tupu, to pravo stvar. Ali onda ti se nešto zupetaš, ja to ovim ti ga ona. Da ovaj obizi za ne znam šta. Pa i u pravstvu, mogu si 90%. Možda ne treba tako da ti skrene pažnje na nešta, ali i u pravu. I onda kad ti prije, i onda ove ti obole na uvi, onda si posebno. Dva sata dođi sam i kukaš. Pa sad, znači, desilo se, šta je sve, odločiš i... Ne ideš opet u još u dubiozu i veći glupost. Nego se, pomukla si se lepo, tako si tako ne dostaneš. Ne doziraš, kaže. Sa svima. Sa svima koji te nešto, ili koji imaju da ti nešto potegne prošlo svima. Ne doziraš se, ne moraš se čačkaš, ne moraš to s ovom. Pričaš koliko mi treba, ako te pesme odgovoriš, odgovori isto normalno. Jer, kao što i ovdje bar ti tužno si ovdje. Kao što je, na primjer, Nietzsche kaže, Anđeli, pričala si prošle godine, bila si moralista najveći, sad ne možeš to tako da gledaš, mada, koliko god sve se ovo izdešavalo i koliko god ono opet i ono radilo nešto što nemaju. Ali ne možeš, ono mora da se povuče, sad ako si ti, ako ona će sad sad...